Htjeli smo ti otvoriti oči, ali sve uzalud. Svo vrijeme smo pokušali na razne načine i glasanjem doprijeti do tvog mozga, ali mozak ša treba imati. Ovo je očigledno nešto dobronamerno bilo. Pa ako je dobronamerno, nije dobronamerno. Ako nekome, ako su dobronamerni, neka puste da ide svojim tokom, ne da forsiraju toliko koliko su svih ovih meseci forsirali. Tako da... Oni ti u stvari, tebi su gledalci govorili sve to što ti nije govoriš. Pa gledaj, sve ono što ona pokazuje ovde i sve ono kroz šta prolazim, nisam slep, nisam debil, čujem šta priča, ne mogu da budem imun ni na jednu njenu priču, ni na jedno njeno izlaganje, ni na ove priče u hotelu i glupa kao igre istine, znaš kako, ako već hoćeš da ispuštiš zadatak, ono kao što sam pričao, ako me pitaš za neki odgovor, ako hoću da se izvučem, dam odgovor bez da dam odgovor. Razumeš, imaš milion jednu foru, pritom nije glupa, dobro, dobro, zna da barata i rečima, sve ona zna kad hoće, kad... u kom trenutku, kako želi. Nema ono, krenemo u igru istine i dođemo dublje kao neko tema. U 15 pod pitanja. Znači, ako te pitam, Milane, gde si kupio taj sako? Ti kažeš tu i tu. Dobro. Skoš soda. Da. Milane, gde si se šišao? Ja bi postavio pitanje, gledaj, ispo bi totalni debil, pa makar mi narod dao 500 puta da ponavljam igru. Da bi postavljali pitanja, vratili bi se već u nedelju, tako da što... Naravno, da bi se vratili već u nedelju, ne bi im produžili još jedan dan. Pritom, druga stvar što sam joj rekao, što mi je totalna boleština, ti kao sediš sa bivšim dečkom za stolom i vi kao mezite jedete. Prva stvar, ispoštovo bi dečka sa kojim sam... I ona mu kaže kako je ovo dobro, on kaže da, da. A, znači bilo je i pričice kako je dobro. Ja sam rekla kako je dobro preukusna piletina. Pa normalno. Što bih se njemu vratila na taj način? Pa kome si se vratila? Ja... Ugarima u glavu. I on kaže, ti se rekao da, on kaže da. Ne, rekla sam da ubija piletina da kida, da. Stanislave! Jesam! Stanislave, molim te, odmah ustani. Jesam rekla. Ja ti rekla kako je dobro ovo, ti kažeš da, da, sve je dobro. Da. Naravno. Kome se obratila meni? Hvalila piletinu. I ručak i hranu. Kome se hvalila? Je li bio tu glavni šef kukinje? Vidi, Milane. Vidi da ti kažeš. Je li bio šef kukinjice tu pa malo ono si... To se snima. Hvalim hotel, hvalim hranu. Tako je, Dušo. Servis, usta. To moj drug Bane, Majda. I jedeš kao, e, a kao kad ja sedim sa njom pa kad kažem što je ovo dobro. Pa ne obraćam se gledalcima, nego se obraćam njoj. Ili ne obraćam se majčici. Ali kad je uzela dve čaše da sipa, pa przo spustila. Opalac. A kažeš, laže.